Cveće. Zato ste to dobila posebno. Da, da. Sređivala. Da pozdravim mog, da ja, zapravo da vidi on mene. Nije me vidio godinu dana. Sad ću tako, godina dana. U takvom stanju nije, jel? Jer me... Ima još... Znam da ja ne mogu bez cigare. Znam, znam. Hoćeš li mu šta reći, evo sad je uključena i ovaj mikrofon pa. Pozdravi ga i kaži nek slušaj tebe i gazdu. Hoću reći mu ti, ja mu stalno pričam. Kad me bude zvao ja ću mu reći, još je on mlad. To ćeš malo da popričekaš, to zvanje, to mene pita kako zove. Zna on prije zvat, sad jedno vrijeme ne zove. Čovjek ima curu, pa zabavlja se. Nema on kad. Gde da ti vidim kako sam napravila tu boju kose? Ofarbala se. Super je. I promijenila frizura, ne? Onda svezala, ovaj, kad je on mene snimao, svezala gore na rep. A nisam bila oko smotala je. Pa dobro, radnica je bila odno, sad si gospođa. E. Sad idemo tet. Gdje idemo? Na groblje. Idemo na groblje kod tetka, evo imamo cveća, ide s nama i Bobana. Bobana, dođi vamo! Ne vjerujem ja da ću ići po ovoj vrćini. Šta te briga, dragi, te zvao? Ićemo kad mene nema, pa prošetaš kad, si do, kad budeš do... Ovaj, imala kad. Tebi ispratim i odo u banju Vrnjačku. Ako bi bio u Grčkoj, mogu i ja Vrnjačku banju. Išao stalno sa mnom kad je bio. Kaže, moram ja reći svoje sestre, mojoj babi, kaže da se na malo s tobom zabavi, kaže. Stalno ideš na drugu. Gore duva, gore nije, nije gore vruće. To ti sutra nosiš to. Da metni kupolje. Za mene je to crvene. Aha, sve crvene. Ja mačka. Da. Mačka, viš ovo mi prešlo cveće. Pa kako svaka budu vas stavila dole? E, moja baba je sitko me dala nekad vode. Pa niko nije nikad više došao.
što bi rekla. Nešto može, nešto ne može. Jesi to vidio? Ima neki prošli. Plavi. Može. Koristi. Majstor je ovdje, ovdje sa grobljem, ima dole gdje ono sveće, pa imaju tri. I došao, ja njim dala kaparu i kažem da bude to utra gotovo, ja pare imam i ja ću se stvariti. Ja kažem, ja imam pare, ali ono, kako se kaže, onda one pare, pa dosta imam, znaš. To je 2000 maraka, ali bila su neke ovako, pa ja rekao, volko para, rekao, neću nositi, rekao sad, rekao autobusom, ja sam vama rekla da će doći utrke, jer ja svaki utrke četvrtak sam dolazio. I da ću doći. Ide sladolenc. Nema ga. Šta kažeš? Nema, nešto. Eto, lažeš. Daj kusur, gledaj. Kada kusur? Što? Sad nije. Još mi je žao. Ljubav. Ma idemo. Deset. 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 Ovaj, osuši se brzo. Aha, evo, ovu si trebala, jel da? Koju? Ovu. A šta je bilo u njoj? Lijepo je. To je bilo, sad ćemo onda moći. Ima nisam na vremenu, nisam na vremenu, još malo suši. Evo ovdje ovaj natis, evo ga, on prvi ga zašljive. Sad ona je ovaj. Hajde da, za večeraš. Film počinje. Ajde ti da jedeš, cura, cura Željka. Češ kupusa ili uranije? Pa izabereš šta voliš. Ovo je bolje. Ovo je sad miris. Daj to što je bolje. Evo ovdje ovoj šerpi je bolje. A ovo može i u ponedeljak i jutra. Šljive. Aha, šljiva, super.
gasiće. Di batteria.